A ovih dana se mnogo govori o prvoj nagradi koju je u Italiji na internacionalnom festivalu u Napulju u kampanji dobila srpska glumica Nataša Šarčević. O kakvoj nagradi i priznanju se radi, reći će mi upravo Nataša koja nam se javlja Skype-om. Nataša, dobrodošla u Puls Srbije. Bolje vas našla, da li se čujemo? Čujemo i nadam se da vidimo, mada je... Da, vidimo se, ali bih vas ispravila da je moje ime Nevena kao cvet Neven, koji nikad ne vene. Ja se izvinjavam, Nevena. Nevena, dobila si prvu nagradu u kategoriji za najbolju glumicu u showreel formatu 2020. Pa kako je došlo do toga da zapravo ti budeš nominovana za ovu nagradu i reci nam nešto više o ovom festivalu, ali i u showreel kategoriji? Vesuv International Film Festival koji se održava u Napulju je zaista jedan famozni festival. I evo, kad je došao do mene i donao mi tu nagradu, baš mi je prijalo u ovim, što vidite, tamnim danima. U kategoriji showreela sam šla zato što sam to predala. Išla sam sa manjim formatom da bih uspela uopšte da budem nominovana. Nekako Srbiju uvek stavljaju na poslednje mesto. Evo, uspela sam kao jedna mala Nevena da prestignem i Kanadu i Rusiju i Čile. Koliko je Nevena važna ova nagrada za glumca i šta tebi ona konkretno znači u karijeri? Ona mi znači veliku ulaznicu, jednu skupu ulaznicu za svetsku kinematografiju. Otvorila mi je mnoga vrata. Ja sam ovih dana neprestano na Zoom callu sa svim svetskim filmačijama. Sa celim svetom sarađujem. Imam zadatak festivala, bila sam inače nagradu, stigla mi je pošto. I imali smo zadatak, pošto je to stanje kako jeste, da se lepo obučemo, spremimo i da održimo govor na engleskom ili na italijanskom, ko je hteo koji radni jezik da izabere. I ja sam to uradila i okačila naravno na Instagram i poslala njima, jer je to zadatak od festivala, gde su i oni poslali na njihove medije i na njihove sajtove i društvene mreže. Oni dosta polažu oko toga. Prošli put sam se javila na engleskom jeziku, a ovog puta sam izabrala italijanski. Želela sam da vide filmadžije da ja govorim više jezika. Lepo. Time si želela nešto i da poručiš ljudima iz sveta filma da mogu da računaju na tebe možda i u nekim budućim ulogama s obzirom da govoriš eto dva, ali možda i više stranih jezika. Tako je. Govorim tri jezika i to me je zapravo tamo i odvelo. Oni dosta mene cene. Italijanski... Nažalost, veza sa Nevenom Šarčević se prekinula, ali čuli smo deo priče o tome kako je zapravo ona nominovana i kako dobila ovu nagradu u Italiji. Eto, potrudit ćemo se da je uključimo i možda već sutra, pa da saznate nastavak priče šta se sve to dogodilo u Italiji. A u ovom trenutku ćemo ponovo slikom u drugi deo studija Pulsa Srbije.